Znak naelektrisanja elementarnih čestica određuje se tako što se u homogeno magnetno polje poznatog smera ubacuju naelektrisane čestice. Čestice dolaze iz istog pravca i imaju brzinu istog smera. Kako smer Lorencove sile zavisi od vrste naelektrisanja, to će pozitivne čestice ulaskom u polje skretati na jednu, a negativne na drugu stranu. Na osnovu smera skretanja određuje se znak njihovog naelektrisanja. Da bi se kretanje ovih čestica uočilo, u polje se mogu postaviti fotografske ploče u dva odvojena dela polja. Naelektrisane čestice ostavljaju trag u tačkama filma u koje udare, dok nenaelektrisane čestice prolaze kroz polje bez skretanja.